se malo onaj... Zabilješći. Znači manji telefon. Na koju televiziju nije ovo telefon, nije telefon. Na koju televiziju radiš? Znači što nas snimaš. Svako pomalo. I one babe snimaj tamo. Što nas? Hoću svoje dajđe da imam. A što ti stojiš kraj mog dajđe, nisam ja kriv. Ja sam iz dajđa, ja sam iz dajđa. Da malo snimimo vaše specijalitete. Mora malo, šta ćeš? Nek se vidi kako je. Tablet. Koliko košta takav tablet?